vaše ćerke. Molim za reku vaše ćurke. E pa, ćurke ne držimo samo oko košnje. Izvinite, ja sam malo zbunio. Pa dobro, dobro, ja se šalim. Ali kad ste raškrešili, ajde da ne zapiram rabotu. Ajde, nek je sa sreći. A kaže kum, neka je sa sreći. Da nećeš popiti ni kapu. Draga moja Zagorka, meni to uopšte nije teško. Ja 7 godina nisam bio, dok nisam krenuo u osnovnu školu. Kad donese u miras. I to vam donjite dva preklopa s belutu prasku. Ubamo, mace, ubamo, ajde još poče da hoćeš. O, još bre, malo. Malo, ajde, malo, ajde, ajde. Da Bog više ne postoji, i da je Boga izmislila reakciju. Nadam se da si donela pare. Noćas sam rešila prvo.